Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video, uređenje dvorišta, drugi deo. Kako vam se svideo prvi, apsolutno svi ste pisali da želite drugi, stoga evo odmah ide i drugi. Ovo je deo tamo gde je ona uređena trava, ako znate, gde najviše uživamo leti, i to je u stvari kada se izađe sa terase. Mislim da već znate gde se nalazi onaj tuš i tako dalje. Uglavnom, ovaj deo na kom sad sedimo, izbetoniran, jeste deo gde nam se nalazi hidrofor i to je bio savršen prostor za novo uređenje. Kako se ove ventilacije koje trenutno farbamo nalaze ukupno 4 komada na ovom mestu i definitivno mislim da i vama kao i nama su ličile na pečurke, odlučile smo i da od toga napravimo pečurke. Što se tiče materijala, sve ove farbe, kako su kod nas stalno neki radovi, smo imali već na placu. Nešto što nismo od boja donela je Tanja, jer svi koji imate kuću znate već verovatno da ima apsolutno svuda svega, i onda smo tako gledali od svega toga šta imamo, šta sve možemo napraviti. Tanja trenutno farba kamenčiće, naravno kamenčiće one iste koje sam sakupljala po našem dvorištu, a ja za to vreme farbam donji deo pečurke. Sada, kako su ovo akrilne boje koje smo imali u upotrebi, imale smo i sprej providan, mat, pa smo to kada se sve ovo lepo osušilo posprejale tim sprejom. Inače, što se tiče tih sprejeva, uglavnom neke sam imala ja, neke Tanja, i to kupovala sam još dok je Fića išao u školu, neke kutije smo farbali tim sprejevima, zatim nešto što mi je trebalo za plac, i uvek nešto se nađe, stoga kažem, ima apsolutno svega u našoj radionici. Tako da, ono, kažem, što sam imala, što nisam, Tanja je donela svoje i bismo se bacile na posao. Paleta nam je bila, kao što vidite, pločica, koja je takođe ostala od nekih mojih ovde pločica sa placa, što smo sve radile. Što se tiče vremena, super nas je poslužilo i gledamo da što više odradimo dok ne krene jesen, kiša i onda ona odvratna, duga zima. I zaista gledale smo svaki moment da iskoristimo, da ovo odradimo i onda da sednemo na miru, grickamo neki grisini, uživamo uz kafu, čaj i to je to. I sada, ove pečurke velike što sam donela, sećate se, nju i štrumfove dobila sam još prošle godine, ja mislim da možda ima i malo više od godinu dana, 3 štrumfa od jedne Instagram stranice koje su želele da mi pošalju ove štrumfove i onako one ogromne 2 pečurke koje je gledao tada, zna o čemu se radi, jer videli su da imam veliko dvorište, te su želeli, eto, da me obraduju. I ti štrumfovi tako su stajali na mojoj terasi preko godinu dana, jer nisam znala šta bi s njima, odnosno gde bi njih postavila, a u veliku pečurku sam bila izložila već negde tamo u dvorište. Inače, jako je teška, od betona je kao i ovi štrumfovi, ali štrumfovi su dosta lagani, te smo njih rešili naravno da izbetoniramo, pričvrstimo, odnosno za ovaj beton. Tanja za to vreme crta kredom šta ćemo mi sve napraviti, a pečurka sama po sebi je jako teška, tako da nju ne može oduvati, ja mislim, ni tornado koliko je teška, zaista, ja ne znam, ima 50-60 kila, rekla bih. Elem, mi smo sad ovako lepo iscrtale i onda smo se bacile na farbanje
kako bi to izgledalo za selo štrumfova koje smo namerile kao da napravimo na ovom jednom delu. I naravno, Saša je kad se sve ovo napravilo kao za behaton, kupio ovu zelenu farbu i rekao da mu je ružno ovako da bude belo, pa da ofarbam ceo ovaj deo kao betona da se stopi sa ovom travom. Sreća, pa to nisam uradila, te smo sada našli savršeno rešenje kako ovo da ukrasimo da ne bude samo ofarbano u zeleno, te smo odmah naravno se bacili kao na ovaj jedan deo prvo farbanja, odnosno kao pravile smo travu. Videli ste da smo kamenčiće farbale zato što od kamenčića smo pravile kao razno cveće i prešli smo u suštini jedan put ovaj deo, inače ova farba je konkretno baš namenjena za beton i posle ovoga je pala ogromna kiša, odnosno padale su neke kiše 1, 2, 3 dana i ništa se nije desilo, tako da za sada je otporna. Da li ću ovo na zimu prekrivati ili ne, još razmišljam. Neko mi kaže treba, neko kaže ne treba, ali ne znam šta ću odraditi i nekako bi volila da to i tako prezimi, baš da bi videla šta će se desiti. Sada, evo, imale smo neke boje, nismo imali baš plavu, te smo rešile da naravno pomešamo dve boje i dobijemo neku ovakvu svetlo-plavu boju, odnosno da napravimo ovde kao reku. Onda sam je dobila ludu ideju da spustim ovde da bude kao vodopad. To u početku nije bilo u planu, nego mi je bilo glupo da ovaj donji deo tako kao ostane beo, pa sam ofarbala i kao travu dole i ovde kao da se sliva voda. I takođe i ova farba je namenjena baš za beton, tako da to je bilo, to je, ja mislim, bar mnogo bolja opcija. Inače, ovo što smo farbali kao pečurke, to su ti, odnosno to je ta ventilacija i ona je od plastike. Za sada, kažem, dobro se drži, vidjet ćemo šta će biti posle zime, ali nešto mi kaže i Saša i Tanjin muž da nekako bi to obavezno trebalo prekriti kako bi sve ovo sačuvali, što smo radili. Sada tražimo mi kamenčiće da napravimo cvetiće i da se bacimo na farbanje. Inače sve ove farbe, odnosno boje što vidite su takođe akrilne. Sam posle i njih naravno morala, kada smo ih obojile, da posprejam i onim istim bezbojnim sprejom. Inače, sve ove boje što ovde vidite, to su što je Fića koristio za likovno, neke su tanjine i uglavnom to su sve ove dole tube kupljene kod Kineza i one vam, ljudi, koštaju 120 dinara. Inače, ima ih i u profesionalnim radnjama, recimo videla sam u Ars knjižarama, koštaju Boga oca, identične, a kod Kineza su 120 dinara do 200, u zavisnosti kao kako koje, ako imate, hoćete neku sa šljokicama, dok ove druge neki su uljane u teglama, to su tanjine koje je donela. I kada smo nas dve to sve ofarbali, kada se to osušilo, postavljamo da vidimo kako bi to izgledalo. Usput imam i džak ovih belih kamenčića, te kao nameštamo kako bi to izgledalo. Dok ja se igram praveći ove cvetiće, Tanja iscrtava na pečurci vrata, prozore, i kada je rekla da će to da odradi, ja sam mislila tipa ono, bit će jedna linija, prozor, a onda kada sam videla kako je ovo napravila i obojila, ja sam zaista ostala šokirana. Sada smo zamuljale cement, tačnije C16, i to takođe imam, ja ne znam koliko, pogotovo posle onih oluja je Saša nakupovao, jer otišao nam je bio jedan crep i onda još neke pločice su lepljene, ne znam ni ja šta, te nekoliko džakova je tog cementa ostalo. Naravno, kažem, ovde se skoro ništa nije kupovalo, bukvalno smo se nadopunjavale šta koja ima.
i naravno da sam Tanji rekla šta god da joj zatreba, da može za sebe uzeti od mene, tako da se to podrazumeva, ne moram ni da napominjem. I onda evo kako smo mi stavljali ove cvetiće, znači Tanja je stavljala u krug, kao što vidite, ovaj cement, a onda je jedan po jedan kamenčić postavljala da deluje kao cvet. I naravno sve je to moralo da se sačeka prvo da se dobro osuši, pa tek onda da ja to sve, kažem, posprejem onim providnim lakom. Onda sam ja uzela sprej sledeći i kamenčić ofarbala u zlatno i rešili smo da napravimo zlatne ribice za opet naš projekat. Evo vidite, ovdje već hladnije, Tanja je u jaknici. Kažem, ovde je bilo toliko promenljivo vreme i posle ovoga su krenule ogromne kiše, a školjkice vidite kako smo iskoristili da napravimo repiće. Takođe sam morala lakom da pređem i sve ribe jer smo običnim markerom iscrtavale ove ribice, usta, krljušti i sve ostalo. A onda smo se bacili na uređenje kamenčićima. Ove kamenčiće što vidite ovde, oni su predviđeni za akvarijum, takođe kod Kineza oko 150 do 200 dinara koštaju i zaista ogromne su ove kantice. Bila nam je za sve ovo potrebna jedna sa ovim svetloplavim prahom i otprilike po trećina od plave, zelene i tako da su nam ostale gotovo pune još te kantice kamenčića, te imamo za još milion projekata koje budemo radili po mom placu. I sada Tanja stavlja ovaj kao malter, ja za to vreme idem kamenčićima, popunjavam da bi to što pre odradile, jer je dan sve kraći. Sve ovo zahteva vreme, pipav je posao, kao što sam rekla, ja tek dolazim oko 4 na plac i onda dok Tanja dođe nemamo više od 2-3 sata apsolutno za sve, tako da moramo brzo da delamo. I dok smo mi ovo ovako radile, mogu da vam kažem, mi nismo imali u suštini nikakav plan šta ćemo, nego bukvalno dođem kući, krenem tako da listam neke ideje, ja šaljem Tanji, Tanja lista neke svoje ideje, šalje meni i onda sutradan sve to sprovodimo u delo. I taman kad sam mislila, tipa ovo će biti to, Tanja je došla na ludu ideju da napravimo i mostić, zato što je na mom placu zatekla mnogo viška armature koja je ostala neki delići, tako od silnih radova, a Saša i ja smo u fazonu, nećemo naravno ništa da bacamo, jer ko zna zašto nam nešto može zatrebati. Tako da sreća, pa sam ja našla pametnu ideju zašto to sve iskoristiti. Umeđu vremenu Tanja je bila na najlonu u Buvljaku, Novom Sadu, kupila mi je ovu kornjačicu kojom sam se ja toliko oduševila, još one 2 male pečurkice. Inače, to su sve, kad kažem najloni i ta kupovina, to nisu nove stvari, to su stvari koji ljudi iznesu, prodaju svoje, znači polovne, nekada se ni ne vidi dok se dobro ne opere šta je, ali može da se nađu tako dobre i fenomenalne stvari. Opet kažem, ko je gledao na Instagramu moju kupovinu, kada sam ja sa Tanjom bila na najlonu, mogao je da vidi kakve sam komade ulovila od bakarnog posuđa i svašta nešto. Čak sam posle videla da je nešto bilo i sa pravom pravcijatom pozlatom. Ljudi to tako prodaju, ni ne znaju u suštini koliko to vredi, a ništa ne bude više od 100-200 dinara, tako da ne moram da vam kažem za 1000 dinara šta sve možete naći i kupiti. Ja sam ovim prahom na kraju kao stavila
da napravim i vodopad. Onda evo je Tanja sa ludom idejom njenog mostića za štrumpove. Muški su nam pomogli da savijemo ove žice za mostić, a ovaj kamen je meni ostao viška, jedna kantica, odnosno jedna velika kanta, kada smo radili donji deo terase na mojoj prvoj kući. Taj video ste imali svi prilike da gledate kako je sve počelo, kako je tekla gradnja, bukvalno sve postepeno šta se dešavalo, kako je napredovalo i naravno da ovaj kamen koji je ostao viška nismo bacali ni ludi, jer opet kažem, nikad zaista ne zna kada će to zatrebati i neki otpadne, tako da, eto, mislim da svi vi koji stavljate i pločice u stan i svuda nikada ne bacate višak, a uvek ima viška. Mi smo već odlučile šta ćemo raditi sa još tim viškom ovih kamenja, samo morat ćemo da čekamo proleće, jer to što smo namerile neće nam uspeti, jer kao što rekoh, nažalost, brzo dolazi zima. I sada, nas dve smo se bacile u gradnju mostića. Lepo smo prvo zalile ovu armaturu da ona dobro stoji, a onda smo krenuli da ređamo ovaj kamen. Naravno, izabrali smo koji nam najbolje odgovara, jer nisu svi iste veličine, istih dimenzija, te smo, kao što nam se činilo da je najbolje, izabrale i krenule da ređamo. Sada, naravno, kako su ovo štrumfovi napravili mostić, mi nismo se ni trudile da ovo sada bude idealno, jer to nije fora, jel tako? Onda bi pozvala nekog majstora da to profesionalno napravi, a ne bi nas dve radile. Ovo su svi ti viškovi armature iza naše nove kuće, koji su tu kao samo naređeni, i ja sam rešila da napravim ogradicu za ovaj mostić, taman dok sam čekala Tanju da dođe. I ovde sam se, mogu da vam kažem, dosta pomučila, morala sam da isečem bonsekom ove neke deliće, jer naravno nije bila dimenzija tih koja je meni u suštini trebala, odnosno dve ogradice. I išla sam nekoliko puta do mostića, vraćala se ovde u radionicu, i kada sam ja to sve odradila, nisam dala Saši apsolutno ništa da pomogne, jer je ovo moj projekat i nije mogu da veruje da sama sečem bonsekom i sve, ali umiru od smeha. Uzela sam beli sprej i naravno odlučila da ovo ofarbam kao u belo, obe strane, jako brzo se suši. Mislim da je ovaj akrilni, te sam ga za svaki slučaj i njega sprejom providim posle toga prešla. I evo sada Tanja crta i na ostalim pečurkama vrata, prozore i sve ostalo, s tim što je ovde bilo mnogo teže sve to iscrtati, jer kao što sam rekla je ovo plastika, a na prvoj pečurci koju je bojila, odnosno sve to iscrtavala, ona je od kamena. Sad radimo fugne belom bojom na ovom mostiću i evo sada kako smo obložile taj mostić. Naravno zacementirale. Takođe sa C16, eto da bi svima pomogla ukoliko neko želi da se baci u ovakve projekte, da zna šta mu je sve potrebno. Mi smo uživale praveći ovu kuću štrumfova, zaista završili smo je do kraja. Ja se nadam, ljudi, da vam se dopalo, da sam vam dala neke ideje. Ukoliko imate manju decu, super bi bilo da njih uključite, i evo kako na kraju sve to ispalo. Pišite mi da li vam se sviđa i da li želite nastavak ovakvih i nekih drugih uređenja. Ljubim vas sve puno!